I u oktobru škole i fakulteti nastavljaju sa radom u posebnim COVID okolnostima. Učenici do četvrtog razreda vratili su se u školske klupe, a stariji osnovci i srednjoškolci nastavu prate i u školi i online ili putem televizije. Može dosta toga da se nauči ako je neko vredan. Ukoliko neko nije stekao radne navike, džabe sve. Ali naravno više se isplati kada se ide u školu, zato što može mnogo bolje da se nauči i bolja koncentracija. Jako je loše, jako puno treba da se uči i sam nas mare ne možemo nikad da odmaramo. To je po meni baš super, zato što jednu nedelju tipa idemo u školu, drugu ne idemo. I onda tu jednu nedelju možemo da se odmorimo, da učimo kući, a ovu drugu nedelju idemo u školu, odgovaramo i imamo kontrolni. Čas traje pola sata, a u odeljenjima može biti najviše 15 đaka. Svi nose maske i sede pojedinačno u klupama, sve zarad zdravstvene bezbednosti dece. Bolje bi bilo da idu svaki dan u školu, a ne jedan dan što idu, drugi dan što ne idu. Mislim, teško se snalaze onaj dan koji ne idu. Najgore moguće urušavanje potpuno obrazovnog sistema. Online nastava ili bilo koji drugi vid rada na daljinu ne može da bude adekvatna zamena onome što škola pruža. Trenutni model pohađanja škole traži od nastavnika da budu prisutni i u školama i u Google učionicama. Polako se javljaju određeni problemi. Moram da kažem da nezadovoljstvo nije samo kod roditelja, jer nezadovoljstvo je kod nastavnika. Svi nekako zajedno smatramo da način na koji se sad izvodi nastava da ne daje one rezultate koje daje proces nastave u nekom redovnom procesu, ali nemamo mnogo izbora, tu smo gde smo i nadamo se svi da će vrlo brzo ova situacija da se prevaziđe i da se vratimo nekakve normalne tokove. Zdravlje dece nema alternativu i podjednako je važno koliko i obrazovanje, stoga nadležne državne institucije prate epidemijsku situaciju u školama, a rizici širenja zaraze u obrazovnim ustanovama su smanjeni na najmanji mogući nivo.